Poštovani gledalci, dobroveče, pratite još jedno izdanje Pirotske hronike. Prema najnovijim informacijama Ruskom ministarstvu za vanredne situacije upućena je molba za angažovanje aviona Iljušin 76, a zaposleni u opštoj bolnici Pirot traže smenu direktora. Večeras počinje i revija malih formi. Ostanite se nama. Gradski štab za vanredne situacije stalno prati situaciju sa požarom na Staroj planini. Vesnici razmatrali izveštaj o izvršenju budžeta za prvih 6 meseci. Grupa lekara i medicinskog osoblja u opštoj bolnici Pirot traži smenu direktora bolnice. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Već 3 dana bukti požar na Staroj planini. Tim povodom danas je održana i sednica Gradskog štaba za vanredne situacije. U Gradskom štabu za vanredne situacije, posle sednice povodom požara na Staroj planini, kažu da za sada nema potrebe da se uvede vanredna situacija u Pirotu zbog požara koji je zahvatio Staru planinu. Mi smo dodali nekoliko odluka i preporuka sad na štabu. Prvo smo čuli kakva je situacija, čuli smo da je situacija pod kontrolom, da ne treba širiti paniku, da nijedan ljudski život nije ugrožen, znači nije ugroženo ljudstvo i imovina, što je dobro, ali da je požar velikih razmera, da se proširio iz pravca Bugarske, da gori je nisko rastinje, trava i da su zahvaćene i šume, da je vrlo nepristupačan teren i, kao što ste i vi čuli, helikopterske jedinice su nadletale prostor da procene da li mogu da se uključu u gašenje požara, pored ljudstva koje je angažovano. Angažovano je negde blizu 200 pripadnika vatrogasnih jedinica, ne samo iz Pirota, nego iz mnogih gradova iz Srbije i žandarmerija. I najbitnija stvar da je požar pod kontrolom i da se nadamo da će u narednom periodu zaista da dođe do gašenja požara. Mi smo doneli odluku da za sada ne proglašavamo vanrednu situaciju na delu teritorije našeg grada, jer još uvek za to nema potrebe, nadam se da je neće ni biti. Komandant štaba i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić kaže da će i dalje stalno pratiti razvoj situacije na terenu. Doneli smo odluku da angažujemo materijalno-tehnička sredstva javno-komunalnih preuzeća u slučaju da je to potrebno, to znači vozila, eventualno i ljudstvo. Doneli smo odluku da angažujemo deo novčanih sredstava iz sredstava stalne rezerve i to pre svega za nabavku vode i goriva ukoliko je to potrebno, mada po informacijama od ljudi iz vatrogasne jedinice za sada imaju sve uslove. Stavili smo na raspolaganje naše objekte, kao što je planinarski dom u Dojkicima, gde su ljudi smešteni, i naravno u neposrednoj smo i stalnoj komunikaciji. Mi imamo u rezervi i neke 2 jedinice koje možemo da stavimo u funkciju gašenja požara, ali kažem, najbitnije je da sada vatrogasne jedinice iz Srbije drže situaciju pod kontrolom. Apeluje na građane da se ne organizuju sami i na svoju ruku gase požar, krećući se na tom području zbog opasnosti. Na gašenju požara na Staroj planini angažovano je više od 200 vatrogasaca, pripadnika žandarmerije, radnika Srbije šume i građana. Požarom nije ugroženo stanovništvo ni imovina, kaže se u saopštenju Sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije. Gašenje požara i dalje otežava nepristupačan teren i velika nadmorska visina, zbog čega se do mesta gde gori šuma i rastinje ne može doći vatrogasnim vozilima. Predrag Marić, načelnik Sektora za vanredne situacije, oglasio se i istakao je tom prilikom da je Ruskom ministarstvu za vanredne situacije upućena molba za angažovanje aviona Iljušin 76. Dodao je da očekuje da će u narednih par dana letelica biti ovde. Ova specijalizowana letelica 2007. godine gasila je veliki požar iznad Zavojskog jezera, kada je vatrena stihija iznad jezera zahvatala više desetina hektara borove šume. Na današnjoj sednici Gradskog veća vesnici su razmatrali realizaciju budžeta za prvih 6 meseci ove godine i predlog odluke o budžetu grada za narednu godinu.
Prema rečima načelnice Odeljenja za financije Gradske uprave Pirot Jagode Šnele, realizacija budžeta u prvoj polovini 2019. godine je 60% i očekuje da do kraja godine bude realizovan kako i planiran. Na sednici veća doneta je odluka o rebalansu budžeta za ovu godinu. Po 700.000 dinara rebalansom će biti namenjeno Domu zdravlja za nabavku dečije stomatološke stolice i vrtiću Prvomajski cvet za nabavku profesionalne mašine za veš. Većnici su usvojili i predlog odluke o budžetu grada za narednu godinu. Plan je otprilike isti na nivou od ove godine. Išli smo realno u planiranje prihodne strane budžeta, jer ona je osnov za rashodnu stranu budžeta. Povećan je budžet za 20 miliona dinara. Možda ima prostor za još veće povećanje, ali mi uvek idemo skromno prilikom projekcije budžeta, tako da je 1.710.000.000 dinara. Sredstva su raspodeljena na rashodnoj strani budžeta u skladu sa nadležnošću lokalne samouprave. Prema rečima gradonačelnika Pirota Vladana Vasića, budžetom za narednu godinu planirani su i značajni investicioni projekti. Oko 100 projekata je u izradi ili završeno, a neki su dobili građevinsku dozvolu, kaže Vasić. Oni projekti koji su dobili građevinske dozvole, jedan deo njih je uvršten u realizaciju budžeta u 2020. godini, drugi deo će biti u rebalansu u februaru 2020. godine. Mnogi projektima ćemo konkurisati kod ministarstva i u prekograničnoj saradnji. Ja imam neke informacije da će u januaru neka ministarstva raspisati brojne konkurse i da će prednost imati lokalne samouprave koje imaju rešenu projektnu dokumentaciju i mi se za to takođe spremamo. Potpisan je ugovor o realizaciji projektne dokumentacije za izgradnju otvorenog plivačkog bazena u Pirotu preko puta postojećeg bazena, između postojećeg bazena i stadiona IKEA. Mislim da je to dobra lokacija, mislim da je to izuzetno potrebno gradu Pirotu i ja se nadam da ćemo mi to realizovati u naredne dve godine, da će već krajem 2021. biti moguće da se taj prostor koristi onako kako ga je projektant zamislio i kako gradu treba. U budžetu za 2020. godinu smo odvojili inicijalna sredstva da bi mogli da krenemo u sprovođenje javne nabavke i da bi mogli da doplaniramo još postojeća sredstva. To je negde 26 miliona dinara, a nama je neka projektantska vrednost otprilike oko 2 miliona eura za rešavanje tog prostora. Ja mislim da ćemo to odvojiti već u rebalansu i da će radovi početi već u junu. Prva javna prezentacija idejnog rešenja za izgradnju otvorenog plivačkog bazena održana je danas. Posle usvajanja ovog rešenja sledi izrada idejnog projekta, kaže Vasić, i dodaje da očekuje do kraja godine da bude završena i projektna dokumentacija. Zaposleni u opštoj bolnici Pirot traže smenu direktora ove zdravstvene ustanove. Danas su se spontano okupili. Kažu, to je kulminacija problema koji već dugo postoje u bolnici. Direktor dr. Goran Petrović danas nije želeo da govori za medije o ovoj temi. U toku radnog vremena spontano okupljanje zaposlenih opšte bolnice Pirot. Smenu direktora traže lekari i srednji medicinski kadar koji rade u ovoj ustanovi. Navode ne iz ekonomskih razloga, već zbog loše komunikacije direktora sa zaposlenima, što se kažu odražava na njihov rad. Bez ikakvog timskog rada, što se reperkutuje i na rad i odražava se na kvalitet rada, odražava se na obim rada, znači ono što smo nekada operisali za mesec dana, sada se ne operiše ni za godinu dana. Prema tome, to su jako bitne stvari i za nas lekare koji radimo u ovoj bolnici, a takođe i za naše pacijente. U vreme okupljanja na svakom odeljenju dežuralo je po nekoliko lekara, dodaje Zdravković. Koliko ja imam informaciju, na odeljenjima rade po jedan, dva lekara, znači zbrinjavaju se pacijenti kako su zakazani, rade ambulante, već duže vremena i zato je i jutros došlo do spontanog okupljanja, pre svega anestezijologa, pa su se pridružili hirurzi i ostali. Već duže vremena ne funkcioniše dobro sistem za anesteziju, tako da su ogromni rizici za operacije i anestezijolozi su obustavili rad, to jest operišu se samo oni pacijenti gde je veći rizik da se ne operiše. Ostavke su podneli svi načelnici odeljenja koji su danas bili u bolnici. Ostali će, kaže Zdravković, to učiniti naknadno. Ja sam podneo ostavku još pre 20 dana. A koji su razlozi,
pomenut je povod, a to je problem sa centralnim dovodom gasova. Međutim, to je samo jedna stavka u problemima opšte bolnice Pirot. Verujte mi da je bilo puno problema koji nisu dostojni ove profesije i ove ustanove. Kulminacija svega toga je ovo što se danas izdešava. Zahtev za smenu direktora podržali su i članovi tri sindikata ove zdravstvene ustanove. U bolnici je do sada nezabeležen broj individualnih sudskih tužbi protiv direktora bolnice sa mogućom ogromnom štetom materijalnom kao i za ugled ustanove za bolnicu. Mislim da je to nezabeleženo u celoj zemlji. Sindikati su podneli nezabeležen broj tužbi. Socijalnog dialoga sa direktorom uopšte ne postoji. Zaposleni svakog dana dolaze samo sa jednom mišlju da je postalo nemoguće raditi. Sve to smo rešavali direktori u usmenoj i u pisanoj formi. Direktor nas ignoriše, postavlja se pozicije sile i moći i ne želi da shvati da rad menadžera u modernom zdravstvenoj ustanovi na kojoj poziciji sticam okolnosti on nije, je zavisio od toga da zaposleni budu zadovoljni kako bi pacijenti, odnosno korisnici naših usluga, bili dobili adekvatnu uslugu. Šta želim da kažem? Ne kažem da je usluga loša. Želim da kažem da bez zadovoljstva zaposlenih, koje je na najnižem nivou i ogromno nezadovoljstvo, ne može biti kvaliteta u radu. Pre mesec dana ministru je upućena peticija za smenu direktora koju je potpisalo oko 80% lekara specijalista, kaže dosadašnji zamenik direktora. Dodaje da razlozi za zahtevanje smene nisu skorašnja hapšenja direktora, a nisu ni politički. Politika apsolutno nije umešala prste. Ja, koliko je meni poznato, i njegova stranka je protiv njegovog načina rada, koliko je meni poznato, možda ja grešim, nijedna druga stranka se ovde nije uključila, niti ima nekakve ambicije da nešto rešava. Direktor Pirotske bolnice, dr. Goran Petrović, danas nije želeo da govori za medije o ovoj temi. Kako regionalna televizija Pirot nezvanično saznaje, u toku dana biće najverovatnije održana vanredna sednica Upravnog odbora bolnice zbog današnjih dešavanja u ovoj ustanovi. Filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u četvrtak 31. oktobra u restoranu Gazela organizuje jesenji sajam zapošljavanja. Jesenji sajam zapošljavanja filijale Nacionalne službe za zapošljavanje Pirot je prilika da se na jednom mestu sretnu nezaposleni sa evidencije Nacionalne službe sa poslodavcima koji su se prijavili za učešće. Naš drugi sajam po redu u ovoj godini, za koji je svoje prisustvo registrovalo, odnosno učešće registrovalo 35 poslodavaca, i prijavilo potrebu za 300 slobodnih radnih mesta. Poslodavci su većinom iz Pirota, međutim imamo tu poslodavci iz okolnih opština, iz Babušnice, Dimitrovog i Bele Palanke. Svakako treba napomenuti da imamo i poslodavce iz Zrenjanina, Beograd i Novog Sada, što govori na pojačanu pokretljivost samih poslodavaca u potrazi za kvalitetnim i novim kadrovima. Prijavljeni poslodavci izrazili su potrebu za upošljavanje blizu 300 radnika sa kvalifikacijama za gumarsku, tekstilnu industriju, građevinu, trgovinu, ekonomiju, ugostiteljstvo, turizam. Prema podacima filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu, nešto više od 9.000 je aktivnih tražilaca zaposlenja. Pirot ima 5.300 nezaposlenih lica, Babušnica 1.200, Bela Palanka 1.500 i Dimitrovgrad oko 1.000 nezaposlenih. Prema rečima direktora filijale Dragana Janačkovića, njihova uloga je usklađivanje ponude i tražnje na tržištu rada uz realizaciju brojnih mera aktivnog zapošljavanja. Naš najveći izazov kao filijale, a i problem, je kako motivisati i zainteresovati nezaposlena lica bez kvalifikacija i zanimanja, ali i lica sa srednjom školom, da se kroz različite obuke za tržište rada, kroz prekvalifikacije, obuke na zahtev poslodavca, kratke obuke po sistemu dualnog obrazovanja, dodatno edukuju i usvajaju nova znanja i veštine koje se traže na tržištu rada, pre svega od strane poslodavaca i sa kojima bi se oni brzo zaposlili, s obzirom da se radi o resursu koji broji skoro 8.000 nezaposlenih lica. Tokom 2019. godine na različite programe zapošljavanja i radnog angažovanja nezaposlenih lica država Srbije preko filijale Nacionalne službe Pirot izdvojila 76 miliona dinara, kroz koje je prošlo blizu 400 nezaposlenih lica. Jesenji sajam zapošljavanja počinje u 11 sati.
nastavku emisije očekuje vas malo drugačija tema. Osim svakodnevnog rada u svom ugostiteljskom objektu u Pirotu, Predrag Stanković Mrnjak, vlasnik kafane Dvojka, redovni je učesnik i na brojnim manifestacijama. O tome svedoče i brojna priznanja i nagrade koje je osvojio ovaj Piroćanac. Sa njim je razgovarao naš kolega Denis Ranđelović. Ovde su zapravo sve nagrade koje je vlasnik kafane Pirotski ugostitelj Predrag Stanković Mrnjak osvojio u minulih nekoliko godina na brojnim takmičenjima. O dva takmičenja pričam ovog jutra sa njim, jedno je održano u Severnoj Makedoniji, a jedno u Nišu. Gospodine Stankoviću, dobro jutro, čestitke na nagradama i hvala vam na vremenu. Dobro jutro, želim i vama i svim vašim slušalcima i drago mi je što ste me posetili ovako malo da evociramo uspomene koje su iz proteklih dana. Evo reću vam da sam bio prvi put u Severnoj Makedoniji, kao što ste rekli, znači na jednom svetskom takmičenju gde je učestvovalo više od 38 država. Kako je bilo to takmičenje? Takmičenje je bilo u spremanju jela nacionalne kuhinje, modernog jela, pice. Šta ste vi pripremali? Ja sam pripremao, znači, roštilj, to je nacionalna kuhinja, i uz nacionalnu kuhinju sam imao stara zaboravljena jela sa našeg juga, sa Stare planine. Koja ste to stara zaboravljena jela predstavili u Ohridu? Pa predstavio sam, znači, našu punjenu papriku, to je bila punjena paprika sa ovčim mesom, punjena paprika sa sojom i pirinčem, punjena paprika sa semenkama od bundeve, tako da sam imao i sarmu od vinovog lista, sarmu od kupusovog lista i druge đakonije koje su već zaboravljene odavno u našem kraju. Jeste sada da kažemo koje ste nagrade za ovaj nastup dobili? Uzeli smo 4 zlatne medalje, tako da sam uzeli 4 zlatne medalje i pehar, ali pošto se ja preko Niškog udruženja koje me plaća tamo put, smešta i ostalo, pehar ostaje u Nišu, a medalje su i diplome kod mene. E, posle ovog takmičenja u Ohridu, ajde zapravo da kažemo da ste tamo imali priliku da se susretnete sa kolegama, rekli ste i sami, iz 38 zemalja sveta. To je bila i prilika da razmenite neke iskustva i da vidite kako oni rade i u svojim zemljama. Kako da ne, znači uvek je ono dobrodošlica kad se vidimo sa nekim iz ranijih takmičenja gde smo bili po Turskoj, Italiji, Grčkoj i tako, i ipak je to jedno druženje bez, što kaže ono, komentara kad se sretnemo, malo ja jezik ne znam, tako da me tu malo se uzbija ono, ali ipak ono grljenje, pozdravljanje donosi sreću i neki polen u meni. Ali se razumete preko hrane koje pripremate i vidite kako ko to radi? Kako da ne, bilo nas je preko 1200 takmičara, tako da je takmičenje trajalo 4 dana. Znači ja sam tek 3. dana došao na redu, znači prvog dana sam samo izložio ono što sam mogao da pripremim, da se zna šta pripremam, prijavio sam svoje pripreme, rad koji ću raditi, ali 4. dana smo mi bili na listi takmičenja. Pomenuli ste sada i udruženje iz Niša čiji ste član, posle Ohrida vi ste na kratko otišli u Babušnicu na Vurdijadu gde ste takođe dobili nagradu i onda ste otišli u Niš i Vurdijada je negde bila i prava priprema, eto da kažemo, za ovo takmičenje u Nišu u pripremanju zimnice. Kako je bilo tamo? Tako je, u Nišu svake godine se održava festival pripremanja zimnice, tako da sam i ove godine učestvovao, pripremali smo znači ajvar, cepkanu papriku, kompot, a najviše što je obradovalo ove Nišlije, znači su građane Niša, znači ja sam ponao pirotsku sušenicu, pirotsku vešalicu, našu domaću kobasicu, peglanu kobasicu, ovči sir, vurdu, kačkavalj, tako ono što oni nemaju. Kako je tamo bilo sa kolegama? Tu se već srećete svake godine i pretpostavljam da ste već i razmenjali neke iskustva i da sada tu pričate i o nekim novinama. Kako da radim? Znači ja radim sa jednim velikim štandom, tako da malte ne, nemam konkurenciju u tome. Znači uvek se sa kolegama tu sretnemo, promenimo mišljenja, mogu da kažem da me svi obožavaju i da cene taj moj rad, taj moj nastup. Ja ne samo što nastupam tako, nego pored toga, znači evo u Babušnici sam imao celu etno kuću, tako ja vidi se iz priloženog, dobio sam pehar za najbolji uređeni štand, tako da ja sebe ne žalim u tom trudu što uložim prilikom pripreme i prilikom tog takmičenja.
Da, eto, sada ste pomenuli i taj deo učešća na takmičenjima. Koliko je to važno u današnje vreme za jednog ugostitelja da i tome i generalno marketingu posveti mnogo pažnje? Pa kako, važno je u tome zato što srećem nove mušterije, nove ljude, nove, znači, koji će preporučiti, doći, probati i tako. Na taj način ja razvijam taj posao u turizmu, ugostiteljstvu i ono što mogu da ponudim odavde iz svoje kući, svoje kafane i svog kraja, znači, za Stare planine, da se ipak zna za Piro, da se čuje ne samo ovde kod nas, nego, znači, šire u celom svetu. Šta vas najčešće pitaju na ovim manifestacijama posetioci? Pa najviše me pitaju posetioci, recimo, kako to oni da pripreme, kako da oni kad kupe pljeskavicu, negde nije ta pljeskavica i tako. Ja kažem, znači, od onog mesa kad kupimo mesar, ja ne umem da napravimo. Ali odate im tajnu ili im samo, ili ih samo posavetujete? Pa kažem, nema tu tajne. Tajna nema. Znači, u radu treba samo raditi i u tome je cela tajna. Znači, ja možda nisam prvi godina bio najbolji i možda i danas nisam, kako je rekao onaj za onog crnca što postigao prvo mesto u trčanju. Pa vi ste kaj super, ma mi imamo i boljeg, ali ne možemo da ga uhvatimo, tako da možda i od mene ima boljih, ali se nisu prijavili, nisu došli, možda nemaju hrabrosti, srca ili dovoljno elana za taj posao. Da, jel znate koliko nagrada ste osvojili do sada? Evo, ovde su gotovo sve. Pa preko možda 150 ovih diploma, medalja, nekdo oko 80 i nešta pehara. Tako da, eto, ustavit ću se kad bude 100 pehar. Da, ali prijaju nagrade. Pa kako da ne, dolazi neko osveženje, pogotovo meni u ovim godinama, znači malo mi daje polena, da i moj sin pođe mojim stopama, da me prati, da ima volju da nastavi ovim poslom, da se ne bi ugasio, znači, žar našeg roštilja. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vam. Premijera predstave Nema dade, nema bate odigrana je sinoć na sceni Narodnog pozorišta. Narednih dana na repertuaru su 4 gostujuće predstave na reviji malih formi. Predstava na dijalektu Nema dade, nema bate odigrana je premijerno sinoć na sceni Narodnog pozorišta Pirot. Komad je rađen po tekstu Srbislava Minkovića u režiji Slobodana Aleksića. Pa zadatak nije bio težak i naporan, zato što poznajemo se, ja sam radio ovde 26 godina, znam svako od njih ko šta koliko može, možda mogli bolje, sigurno može bolje, ali ja volim ovakvu vrstu predstava, opet ko zna koji put, publika da bude zadovoljna, videli ste da je reakcija publike bila dobra i uglavnom zadatak koji sam ja postavio pred njih, oni su ispunili, mislim, glumci su sve dali od sebe koliko su mogli, ko koliko može. E sad, to može i na drugi način, može i drugčije da se pripremi. Ali mislim da smo uradili dobar posao i mislim da će to publika da gleda. To je moj cilj bio. Pirotska publika voli da čuje pirotski govor i na pozorišnoj sceni, kaže glumac Zoran Živković, koji u ovoj predstavi tumači lik Bože. Zato što Piroćanci vole svoj jezik i to je lepo i mi se trudimo da ga negujemo i da ga svuda po Srbiji kada igramo predstave na pirotskom, da se lepo predstavimo onoliko koliko znamo i umemo. Možda mi koji nismo rođeni Piroćanci, možda nekad i ne kažemo neku reč onako kako treba, ali trudimo se svojski da to bude na visokom nivou i nadam se da uspevamo u tome. I značajno je da se čuva dijalekt, ne samo pirotski, nego svi dijalekti u Srbiji. Zemlja je bogata jezički onoliko koliko dijalekata ima, a u Srbiji, Boga mi, ima puno dijalekata i treba negovati naravno i književni jezik, ali i sve dijalekte. Dobro večer i dobre ni došli prvo. Pa bilo je malo naporno oko tog pirotskog, zahtevno je, ali na kraju je to zadovoljstvo veliko čuti taj aplauz. Tako. Nadam se da smo uspeli.
Pirotska publika ovih dana moći će da pogleda i 4 gostujuće predstave na reviji malih formi. Festival otvara komad Ljubav u doba kokaina u kome igraju Marijana Mićić i Marko Marković. Sutra je na programu predstava Ljubav do groba u kojoj igraju Snežana Savić, Milenko Pavlov i Marina Vodeničar. Sve gostujuće predstave igraju se u sali Doma vojske od 19:30. Narodno pozorište Pirot obeležilo je sinoć posle premijere dva jubileja, 75 godina rada i 130 godina pozorišnog života u Pirotu. Mesec dana po oslobođenju Pirota u Drugom svetskom ratu počeo je organizovan rad pozorišta u Pirotu. Do danas je pirotska pozorišna publika videla više od 390 premijera i brojne gostujuće predstave. O 75 godina rada i 130 godina pozorišnog života u Pirotu na svečanosti je govorio direktor ove ustanove kulture Gradimir Filipović. Pirotsko pozorište deo je sudbinu našeg grada i u dobrom i u nevoljom. U zavisnosti od prilika, a bilo je suočeno sa mnogim poteškoćama, da ostane samo sa jednim glumcem, da ostane bez prostorija, ali uspeva da obrada svoju kulturno obrazovnu misiju uvek između željenog i mogućeg. Dramsko delo doživljava puni smisao kada pozorišna interpretacija uspostavi pravu i iskrenu komunikaciju. Zato se trudimo da naš repertoar bude žanrovski, raznovrstan za populaciju od najmlađih do najstarijih, pa i za one pozorišne svetokusice. Mnogo je umetnika, upravnika, direktora prošlo kroz naš teatar, koji su ostavili dubok trag za pamćenje. Dobili smo mnogo nagrada i dostojanstveno predstavili naš grad u zemlji i inostranstvu. Bili smo dobri domaćini festivalima i mnogobrojnim pozorištima koja su postavila na ovoj sceni. Na posledku izrazio bih optimizam da će ova institucija na putu koju nije lako, ali koju pruža posebnu privilegiju i zadovoljstvo, istrajati i biti pravi reprezentant kulture i ovog našeg talenta. Na svečanosti posle premijere predstave Nema dade, nema bate podeljene su zahvalnice i povelje pojedincima, organizacijama i ustanovama za dugogodišnju saradnju, doprinos i afirmaciju Narodnog pozorišta. Zahvalnice su podeljene medijima, dugogodišnjim saradnicima i radnicima ove ustanove. Povelja je uručena i gradonačelniku Pirota Vladanu Vasiću. Želim svima nagrađenima da čestitam na nagradi i želim da se zahvalim, mada ja mislim da mi iz lokalne samouprave jednostavno vršimo svoju dužnost tako što pomožemo sve naše ustanove kulture, ali želim da kažem da je zaista velika stvar da Pirot, ovako mali grad, ima ovako veliko pozorište sa dugom tradicijom i hvala vam na svim premijerama, kao što smo čuli, ovo je 391. premijera, hvala vam na svim predstavama gostujućih pozorišta i želim vam da imate još dugo, dugo vernu publiku, mnogobrojnu publiku i da imate lepe predstave. Hvala vam. Podeljene su i povelje za umetnički doprinos i afirmaciju Pirotskog teatra. Osim direktora pozorišta, povelje su dobili reditelji Vladimir Lazić, Miloš Jagodić, Bojana Lazić, Stevan Bodroža i David Alić. Kada sam pre gotovo četvrt veka prvi put počeo da sarađujem sa Pirotskim teatrom, onda sam narednih 25 godina uvek sa zebnjom očekivao dan pozorišta, i čekao nekako kome se sete, ako ne, ja ću i dalje da budem redan i radit ću. Posle toga su me zvali još nekoliko puta i eto, na kraju sam doživio 25 godina, četvrt veka kasnije dobijem povelju, ja sam potrešen ovim i prosto nemam reći da kažem koliko je uzbudljivo naći se na sceni sa cirka stotinak ljudi koji su zaslužili da dobiju nagrade, tako da sam ja u svemu ovome doprinao 1% ili nečim manjim, a Pirot će opstati. U ostalom, čuli smo i obećanje gradonačelnika da će uprkos silnim i ne da ćemo i ono što je normalno, Pirot je i do sada uspevao da se održi na mapi Srbije stvarno kao fenomen i sigurno kao najmanje pozorište. Pirot je dokazao u posljednjih 10 godina kada je 50% pozorište u Srbiji ispod Save gotovo nestalo sa raznih festivala. Pirot je nastavio nekako volšebno kao Feniks da živi i sigurno sam da će nastaviti i dalje, naravno želim mu. Svečanosti su prisustvovale brojne zvanice iz kulturnog i javnog života grada. Kako je najavljeno iz Narodnog pozorišta Pirot, cela sezona biće u znaku jubileja.
Desetu reviju malih formi otvara komad Ljubav u doba kokaina, u kome igraju Marijana Mičić i Marko Marković. Sutra na programu predstava Ljubav do groba, u kojoj igraju Snežana Savić, Milenko Pavlov i Marina Vodeničar. Posljednji dan oktobra rezervisan je za monodramu Zijeha Sokolovića Lijevo-desno glumac, kojom obeležava 50 godina rada. Reviju zatvara striptiz predstava u kojoj uloge tumače Miloš Somolov i Radoslav Milenković. Sve gostujuće predstave igraju se u sali Doma vojske od 19.30. Cena pojedinačne karte je 500 dinara, a cena kompleta 1600 dinara. Karte za večerašnju predstavu mogu se kupiti sat vremena pre početka predstave na blagajni Doma vojske. Veterani fudbalskog kluba Crvena zvezda juče su gostovali u Babušnici. Odigrali su humanitarnu utakmicu sa veteranima fudbalskog kluba Lužnica, sa koje će prihod biti namenjen lečenju 12-godišnje Julije Vidanović iz Babušnice. Nekada su svojim fudbalskim majstorstvom i igrama uveseljavali sve navijače Zvezde i iskrene ljubitelje fudbala širom stare Jugoslavije. Veterani fudbalskog kluba Crvena zvezda sada imaju sasvim drugu misiju. Putuju širom Srbije i igraju humanitarne utakmice. Zar ima nešto lepše nego pomagati nekome? Mi smo u situaciji da možemo, a i ovo što mi radimo, radimo isto da pomognemo naše bivše igrače koji nemaju ono obezbeđenu budućnost. Tako da svaki potez koji mi napravimo sa razlogom. Evo, došli smo u Babušnicu, ljudi se čude kako to mi idemo u Babušnicu, nije lako doći do ovde. Ipak mi imamo mnogo godina, ali mi imamo i obavezu prema Crvenoj zvezdi, kao što imamo i prema našim navijačima i trudimo se da ugostimo, u stvari da nas ljudi ugoste, oni koji su navijali za nas, a koji treba da navijaju u budućnosti za Crvenu zvezdu. Interesantno je da je ovaj meč organizovao veliki partizanovac Srete Nikolić, koji je posle Partizana doveo i Zvezdu u svoju rodnu Babušnicu. Prikupljena sredstva biće namenjena lečenju 12-godišnje devojčice iz Babušnice. Gospodin Srete Nikolić, vlasnik farmaceutske firme Infarm iz Beograda, Zemuna, je kao i pre 26 godina kad je doveo prvi tim Partizana, pred gotovo 8000 gledalaca ovde, organizovao dolazak zvezdinih veterana. Slično onome u Banja Luci od pre mesec dana kada se sakupljao novac za podsticaj natalitetu, ovde se sakupljaju sredstva koja su za potrebitu decu Lužnice, pre svega za 12-godišnju devojčicu Juliju Vidanović, ali i za ostalu decu koje ima treba pomoć što pri školovanju, što pri nabavci osnovnih životnih potrepština. Posle kratkog kulturno-umetničkog programa u kome su učestvovali članovi folklornog ansambla Doma kulture u Babušnici, početni udarac izveo je legendarni fudbaler Lužnice, 82-godišnji Batica Vidanović. Utakmica u kojoj su se sastali veterani Zvezde i Lužnice završena je miroljubivo, bez golova 0-0, iako je bilo dobrih prilika na obe strane. Od zvučnih imena u zvezdinom timu Bursać, Janković, Marković, Radivojević, klupa jača od prve postave, Karasi, Šestić, Borovnica, Kule Ćimović, koji je zahvalio organizatorima iz Babušnice i Bele Palanke za, kako je rekao, divno popodne koje su proveli u ovom delu Srbije. Jedno divno popodne, poseta i obeležavanje godišnjice Rajka Mitića je nešto što je sjajno. Vrlo nam je drago da lokalna samouprava ima osjećaj da podržava jednu takvu akciju i da učestvuje u tome. Što se tiče Babušnice, tu je poznanstvo sa drugom Nikolićem odlučilo da budemo gosti njegovog rodnog mesta. Osjećamo se prijatno, vidimo da ima dosta i naroda. Dugogodišnji fudbaler i trener Lužnice Saša Ilić ističe da ovo bio veliki događaj za Babušnicu. Imao sam prilike da igram sa prvom ekipom Partizana kad su dolazili neke 93. godine i evo sada ovo je druga prilika i mislim da je ovo izvanredan događaj za ovo naše malo mesto. Mislim da je publika uživala, da je utakmica bila dobra, da smo igrali onako kako smo mogli s obzirom na godine nas pojedinih ovde i mislim da je ocena prelazna za sve ovo što se danas dešavalo. Gostovanje veterana fudbalskog kluba Crvena zvezda zaokruženo je zajedničkim druženjem u etnorestoranu Nišavska dolina u Pirotu. Razmenjeni su pokloni i dogovoreno da Zvezda u budućnosti češće gostuje u ovom delu Srbije.
Zbog provere sistema i pripreme za grejnu sezonu, zatvoreni bazen neće raditi sutra. Mali bazen, spa centar i teretana radit će nesmetano, saopšteno iz sportskog centra Pirot. Poštovani gledalci, to bi bilo sve za ovo izdanje Hronike. Hvala vam na pažnji, ostanite uz naš program i želimo vam prijatno večer.